ovih 15-20 dana, dok je temperatura oko 40, svi smo počeli da se borimo za život. Počeli smo da se borimo za reku. Da kao nekada dođemo tamo na peti, na sedmi brzak, ovde je Košulejnog. Da se kupamo, da nam bude lepo, da vidimo drugare, da deca igraju loptu tu na keju. Života nije bilo. I ti si se, Sale, danas, 1. jula, posle, pa sigurno, 20 dana od kako divlja ova voda, setio da se danas pojaviš. Mi nećemo da budemo ničija potpora, ni za kakve izbore. Mene to ne interesuje. Trebalo da se svi okupimo, da dođu Ćutini iz Temske, da dođu Banetovi iz Pakleštice, da dođu Miljanovi iz Toplog Dola, da dođu ribolovci sa Zavojskog jezera, da dođu svi. Trebalo je da se okupimo još 23. februara i da od tada dižemo glas. Gradonačelnik Vladan Vasić je danas poslao pismo Grčiću. Prvo, ne znam da li je Vladan pisao ili mu je neko to napisao. Ne liči mi na Vladana. Drugo, ono što je EPS poslao, rekao bi da nije Grčić pisao. Pisali su ovi tamo portparoli. I jedno i drugo pismo, to je bilo samo trošenje reči. A ti si danas, odgledao sam sve. Rekao sam, ako bude pisalo ORSP bilo gde, mi nećemo da objavimo. Ne zbog toga što na tvojim grudima piše ORSP, već zbog toga što se taj ORSP, ili odbranimo reke Stare planine, od 22. februara nije pojavio ovde. Da štitimo Nišavu, da štitimo Pirot, da štitimo Piroćance, da štitimo život posle one smrti koju smo oči videli. Eto, to je moj razlog i pustili smo te. Sve što si rekao smo pustili. Pričao si tamo i psovao da smo sinoć u razgovoru pominjali familiju. Nismo, Sale, nemoj tako. Dakle, neću na lično i neću apsolutno da pominjem tvoje ime u bilo kakvom kontekstu. Odbranimo reke Stare planine. Ako su deo Pirota, ako su deo iznedran odavde, onda je trebalo da budu sa nama poodavno. Ako Ćuta hoće da se bori, da ide na izbore, daleko mu, široko mu polje. Ali, dragi moj Aleksandro Jovanoviću, prvo dođi ovde, ne znam da li si školu učio ovde, pa se ovde pokloni Piroćancima, odavde kreće sve, pa tek onda idi gore u Beograd, idi po medijima, idi i govori sve šta hoćeš i sve si u pravu i svaka ti je tačno. Ali dođi prvo ovde da se zakuneš. Ti si došao danas, posle nekoliko meseci. Ne interesuješ me ni ti, ni Aleksandar Panić, ni Vladan Vasić, ni taj Grčić, apsolutno niko. Interesuje me da naša deca mogu da se ovde igraju, da se ovde kupaju, da naša deca ne strahuju, da bude života ovde posle smrti koje smo gledali u oči. Eto, to sam želeo da vam kažem večeras, dok ova reka, kakve ironije, dok ova voda, kakve ironije, ponovo baulja ka Nišu. Ništa lično, verujte. Nije morao da ovo bude ni Neša Paun, ni ne znam ko drugi. Ovo mi je rekao Piroćanac bez imena i prezimena.